Dobar dan, gledate emisiju Južnih vesti koja je najpre trebalo da bude predizborno sučeljavanje. Međutim, gošća iz Socijalističke partije Srbije, odnosno sa liste SPS Jedinstvena Srbija, je u poslednjem trenutku otkazala dolazak, tako da imamo jednu gošću ovoga puta, to je Ana Eraković iz Koalicije Srbije protiv nasilja, odnosno iz Narodnog pokreta Srbije. Dobar dan, gospođo Eraković, i hvala što ste u studiju Južnih vesti. Dobar dan i hvala na pozivu. Je li vama nedostaje sučeljavanje, to političko sučeljavanje stavova? Je li mislite da ga ima dovoljno, evo, jednog dokaza da mislim, imali ste priliku? Je li vam je žao ili vam je drago što ste na kraju sami u studiju? Žao mi je što nije došla kandidatkinja za narodnog poslanika Marija, iz razloga što su oni već duže vremena u vlasti i što bi probleme i teme koje ćemo obraditi mogli da onda vidimo i mi i gledaoci iz ugla vlasti i iz ugla opozicije. Pa samim tim da možda i dođemo do nekog rešenja. Dobro. Ja bih počela od toga koje su ključne tačke izbornog programa vaše koalicije. Imali smo priliku često Đorđa Stankovića da slušamo i još neke članove, ali vi eto niste medijski dosta eksponirani, da tako kažem, pa bih voljela da i iz vašeg ugla čujem, dakle, šta je ono osnovno, na čemu se zasniva vaš izborni program. Znači, naš izborni program koalicije Srbija protiv nasilja zasniva se prvo na ispunjenju zahteva samog Srbije protiv nasilja, a to je smena članova Saveta REM-a, zatim ukidanje nacionalne frekvencije televizijama Happy i Pink, smena ministra policije Bratislava Gašića i šefa bezbednosno-informativne agencije Aleksandra Vulina. Pridodat je bio i uslov za smenu rukovodstva RTS-a, zatim da se iskoreni sveopšti strah i nasilje koje vlada među građanima i građankama Srbije, da se stavi tačka na korupciju i pljačku i da pravda bude jednaka za sve, znači da stvarno svi budemo jednaki pred zakonom, da načelo pravne države stvarno važi. Ono sa čim se naša zemlja trenutno već neko vreme suočava jeste inflacija i jesu cene koje nikako nisu srazmerne platama građana. Mi imamo svakog meseca statistiku koja pokazuje neku prosečnu platu, ali zaista prosečan građanin će reći gde je ta plata i zaista su one nekako u realnosti znatno niže, naročito kada govorimo o minimalcu. Hoću da kažem, jako malo toga možete da kupite za svoju platu. Koje bi bilo neko vaše rešenje za cene koje toliko odskaču od primanja? Pa, znači, imamo tu paradoksalnu situaciju gde rastu penzije i plate, a kupovna moć stanovništva se smanjuje. Znači, da je burek bio 120 dinara, sada je 190 dinara, je 70% povećanja cene. Onda imamo kačkavelj koji je bio 500 dinara, je 1000 dinara, to je 100% isto povećanje. Gorivo je isto povećano sa 160 dinara na 214 dinara. Tako da, ja sam našla neku da je potrošačka korpa u avgustu mesecu bila minimalna potrošačka korpa 52.000 dinara, a da je za minimalna plata 40.000 dinara isto za avgust mesec 2023. godine. Znači da ljudi sa minimalnim primanjima ne mogu da obezbede sebe ni osnovne namirnice za mesec dana, a gde su mesečni troškovi, gde je u svemu tome i neki kulturni događaj, da se ode na izlet, o odmoru i da ne pričamo. Mislim, to je sve i napravila ova vlast, da mi odmor i te kulturne, posećivanje kulturnih događaja doživljavamo kao neku ekskluzivu, a ne nešto što, kao luksus, da, a ne kao nešto što je uobičajeno i normalno da građani...
Vi ste lično, ako sam dobro videla, predali zahtev za informacije od javnog značaja policijskoj upravi u Nišu, kada je reč o nestanku oružja 63, čini mi se. Da, 63, tako smo dobili informaciju. Tako, to je informacija, da. 63 pištolja nestalo iz policijske ispostave Pantelej. Mi smo podneli zahtev 24. novembra. Zakonski rok jeste 15 dana da oni nama odgovore. To je isteklo u subotu. Ja evo, verovatno mi šalju poštom ako odgovaraju u roku, to bi onda trebalo da bude sad u toku ove nedelje da primim odgovor. Ja sam ostavila i svoju mail adresu, na mail mi ništa nije stiglo, nikakav dokument. Da li ste se obratili povereniku možda ili planirate to? Pa posle, kad istekne rok od 15 dana, onda se piše žalba povereniku zbog ćutanja uprave, tako se zove. Da nije prošlo 15 dana, je li tako? Pa 15 dana je prošlo u subotu, ali ja uvek ostavim još neki dodatni rok ako da, su poslali zadnjeg dana, pošta. Da onda možda eto još 5 dana da... No, ali sam očekivala da reaguju brže, jer jeste to alarmantna situacija. Da, da, da. Gde je to oružje i šta je sa njim. Da. Znači, nema ničeg novog što se toga tiče. Nažalost, ne. Slušamo negde već nekih 12 godina kako su kriminal i korupcija skoro iskorenjeni iz naše zemlje ili makar kako ih je sve manje, kako je 2012. Bilo ne znam koliko procenata više kriminala i svih tih stvari svakodnevno. Vi ste advokat, diplomirani pravnik, je li tako? Da, da. Šta kažete na sve te tvrdnje i prisustvujete raznim suđenjima. Ovaj, koji je vaš komentar na te tvrdnje vlasti? Pa ja bih stvarno bila i volila i srećna bi bila da jeste tako i da je kriminal i korupcija da su svedeni na minimum. Nikad ne mogu skroz da se iskorene, ali na neki minimum da se svede mogu. To, nažalost, nije. Eto, imamo sa autoputem deonica koja je koštala, proračunato da košta 50 miliona evra, koštala je 75 miliona evra, znači 9 25 miliona evra. To je ponovo taj kolač je podelila vlast. Znači, tu imamo korupciju. O kriminalu u sistemu, mislim, sistem i nemamo, kriminal je i tu zavladao isto da su tužiteljke koje su radile svoj posao na suzbijanju kriminala smenjene, da su inspektori koji su otkrili najveću fabriku, plantažu proizvodnje droge isto smenjeni i pomereni sa tog mesta, tako da naš plan jeste da imamo tu vladavinu prava i da ljudi koji stvarno rade svoj posao i koji su ljudi od integriteta nastave to da rade i da tako stavimo tačku na korupciju i na kriminal. Što se tiče lokala, mi kad dođemo, Narodni pokret Srbije kad bude došao na vlast, bi formirali lokalni antikoruptivni forum koji bi činili sami takozvani uzbunjivači u ustanovama koji su tu da otkriju koruptivne i kriminalne radnje. Činili bi ga ljudi od integriteta koji su prošli obuku za suzbijanje korupcije i kriminala. Zatim oni bi pomogli, taj forum bi pomogao onda organima policije i tužilaštvu da rade svoj posao i da se sve to sankcioniše u skladu sa zakonom. Vaše mesto na listi kandidata za poslanike Koalicije Srbije protiv nasilja možemo reći da je prolazno. Da li to očekujete i zašto biste se zalagali? Kako bi izgledalo vaše delovanje, da tako kažemo, u Narodnoj skupštini? Pa moje mesto je 35. Kažu da je prolazno, a ja bih volila da bude prolazno, da se čuje još jedan glas iz Niša, pored Đorđa Stankovića. On je isto na prolaznom mestu i do sad se borio za Niš kroz parlament. Tu bih bila i ja pored Niša. Borila bih se za lokalne proizvođače i hrane i drugih proizvoda, da li tekstilne industrije, ali da se
ta naša lokalna i domaća privreda pomogne, a ne da uvozimo fabrike za motanje kablova, što je okej, neće to da se zatvara, ali i da se naša proizvodnja osnaži i da bude jača, od da i mi proizvodimo i za naše tržište i za izvoz. To je i zaštita žena i osnaživanje žena, što kao žene preduzetnice, što za žene koje su žrtve nasilja. Kakav je vaš odnos sa ostatkom opozicije, makar ovde u Nišu? Pa u Nišu je stvarno odličan odnos, ja ne mogu da kažem da tu postoje. Evo, mi smo se i udružili, ujedinili, zato što je narod to tražio kada su počeli ove veliki protesti Srbija protiv nasilja. Mi sada funkcionišemo skroz okej, u kampanji smo, zajedno radimo sve, zajedno idemo u narod. Tako da je, što se tiče ove predizborne koalicije, stvarno odnosi su odlično. Delimo iste stavove, znači Srbija bez nasilja, bez korupcije, bez pljačke, bez straha. A što se tiče ovih ostalih stranaka koje nisu u koaliciji, a koje su takođe opozicione? Pa i sa njima sarađujemo. Što se tiče dana posle izbora, ako delimo iste stavove, ja ne vidim tu problem da se napravi neka postizborna koalicija. Šta očekujete otprilike? Đorđe Stanković je, čini mi se, rekao da nekih 25% očekuje da ćete osvojiti na parlamentarnim izborima. Je li imate slična očekivanja ili imate drugačije mišljenje? Pa nemam, to je između 23% i 25%, eto ja. To imam neko očekivanje. Tako da, istraživanja nisam pratila jer nešto... ne verujem u tu statistiku, ali ovako kako narod reaguje kada odemo mi predizbornu kampanju, čini mi se. Kad uporedim sa prošlom godinom, kada su aprila 2022. godine bili izbori, mnogo je drugačija situacija. Nestaje strah, ljudi se bude, tako da nadam se da neće biti ni apstinenata na 17. decembra. Da li se pripremate možda već za lokalne izbore u Nišu naredne godine, na proleće? I da li tu imate neke planove sa kim ćete nastupiti? To sada još uvek, sada smo u ovoj koaliciji, mi sad samo moramo, delujemo kao koalicija, pa od 18. decembra možemo da sednemo i da razgovaramo kako ćemo za lokalne izbore. Prvo mi u Narodnom pokretu Srbije, pa onda i sa drugim opozicionim strankama. Šta mislite o tome što je negde u svim većim gradovima ove godine, što su u svim većim gradovima raspisani lokalni izbori raznim opštinama i tako dalje, Niš je tu preskočen. Da li vama to nešto pokazuje? Pa pokazuje mi da je ovde, ja bih tako rekla, vlast u Nišu već smenjena, jer ova naša gradonačelnica kao i njen tim neće biti ponovo kandidatkinje na sledećim lokalnim izborima, što samo ukazuje na to da one ništa dobro nisu uradile za grad, jer da jesu, dala bi im se prilika da nastave to da rade, a s druge strane smatram da su i svi oni u strahu kako bi sada prošli parlamentarni, pa je ovo isto njima ispit kako da budu sad prvo parlamentarni, a vide kako će na parlamentarnom nivou da prođu, da bi onda se fokusirali za lokalno. Tako da mislim da su u velikom strahu oni kako će da prođu. Hvala vam puno, gospođo Eraković, što ste bili gošća naše emisije. Hvala vama. Gledali ste 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.